Ćao svima, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli još jedan vlog sa letovanja. Za doručak, odnosno za večeru, ja se izvinjam, ovo je večera bilo u pitanju, sam se odlučila za gomilu salate. I moram odmah na početku da kažem, mnogo mi je žao što sam morala da ugasim ton, sve vreme sam pričala, nisam imala predstavu u tome da ću morati gasiti ton kada je ovaj snimak u pitanju, ali čuje se u pozadini muzika, tako da ništa me ne pitajte, mnogo mi je žao, svašta sam tu nešto ispričala, što sad možda neću znati da ponovim, ali uglavnom snimila sam svoju večeru, obožavam ove njihove sarmice sa vinovom lozom, obožavam rukolu, svako večer sam se trudila da jedem gomilu salate, rukolu, šargarepu, volim i ovaj sir. Nekad ga prelijem sa džemom, znate da mešam, da volim te ukuse, da mešam slatko, slano, ljuto, kiselo i tako dalje, da se ne ponavljam. Začinila sam salatu sa balsamiko sirćetom, uglavnom sam stavljala malo grčkog jogurta, ali to veče, pogotovo zbog ovih sarmica, mi je prijalo malo da bude kiselija salata. Ovo dole što vidite je kao neki rižoto, ali sad ga trenutno ne vidite, ali ovo dole sa kinoom, čeri paradajzom i silnim nekim začinima, tikvicama i stvarno je prelepo, preukusno, nema mesa i u sarmicama nema mesa, pirinač i neko povrće, ali su stvarno prelepe. Gomila maslina, do 2-3 dana pred polazak kući sam toliko jela masline dok nisam primetila da mi onako nije dobro, i pošto smo nosili aparat za pritisak, izmerila sam pritisak, ja inače imam nizak pritisak, ono 90 sa 60 ili eventualno 110 sa 70, 75, 132,3, tako nešto bi bio sa 85. To je za mene baš visok pritisak, tako da samo morala da povedem računa, nisam posljednja 2-3 dana jela toliko slano, ovdje sam snimila da vidite malo kako izgleda restoran, oni uveče mnogo lepo to postave, za doručak nastavljaju ove bele stolnjake i dobijete one obične salvete, a za večeru se potrude da ovako izgleda malo elegantno. Primetila sam da dosta ljudi sedi unutra, dok mi, na primjer, uvek više volimo da sedimo napolju i kad god dođemo na letovanje, mi uvijek gledamo da li ima negdje neka terasa gdje bi mi mogli, to je prvo što pitamo, da li možemo da doručkujemo, ručamo, večeramo, šta god, na terasi na polju. I da, ovdje sam vam pokazivala, baš na ovom mjestu koje sam vam pokazala malo čas, bude muzika kasnije, mi smo rano došli na večeru, mislim da je bilo oko 7:15, pola 8, bili smo nešto gladni tog dana, pa smo ranije došli. Da, sija sunce. Sija sunce bukvalno do pola 9. Ajde da vidim da li mogu ovdje malo da pustim ton, ali ako se čuje muzika i dalje definitivno neću moći, tako da šta da se radi, jednostavno tako je kako je. Ne, definitivno ne mogu da pustim ton, čuje se muzika preglasno, ne znam kako to nisam primetila. Dok sam snimala, ovdje sam pričala, pošto sam sad malo preslušala malo, pričala kako sam ostavila pranje kose za posle večere i ja. Morala sam da se vratim, da probam malo girosa, vidjela sam tek kasnije da ima giros i uzela sam, dobro, ovaj prelica ziki, malo kačkavalja i ovo, da li artičoka ne? Na kraju pojela i krempitu. Da. Znači, u najavi dijeta jul i avgust. Sam na dijeti. Nemoj neko da me pita zašto. Nisam mogla da odolim. Jednostavno nisam. Pravo da vam kažem, razmišljam se da li da odolim uzme šek i kolač. Vi znate, moj stav prema slatkišima i da ne volim nešto mnogo slatko, ali ovdje su kolači, ljudi moji. Kako su lepi kolač. I ovo... Znači, ima neki karamel. Ja moram da odim, tu sam bar jednu kašiku. Onako se kašiku uzim, ono veliko, pa onda i cilj jedne kašike. Ima neki kao cheesecake od jagode. Kora je od jagode, a fili od vanile. Ali, ja to vam ne mogu da obiš. Zato liči na cheesecake, mislim, ne znam da moram kako se zove. To snimit ću ovu klopu, moram da vam snimim.
sredu ujutro ću da krenemo do doručka, da to bude u jednom videu, da ne bude onako razbacano. Jo, kako je to. Ne, imat ću 100 kilo. Tako ću imati 100 kilo. Još ne jedem hleb, uzme videli ste ona baš ta pića, 300 su samo ujutro, 1-2, nije ono uveče. Uopšte nisam pojela parče hleba, ni ono zemljičko, ništa, a tamo peći. I ja, tamo uopšte ne prilazi, oni hlebovi, crni, pa beli, pa ovo brašno, pa ono brašno, pa ove semenke, pored sve ono što ja volim, međutim, ja tamo ne prilazi. Uzem samo to baš ta pića i to je to. Trešnje? Da. Se snimimo malo za vlog. Idemo do sobe da uzmemo nešto. Danas je baš pakleno. Pakleno, morali smo stavimo šeširiće. Plaža je savršena. Društvo super. I šta će nam više? Ništa. Ne treba nam ništa. Kaže onaj, zaboravila se sad. Jao, što je vruć pesak. Bravo. Evo kako smo lepe. Da. Šešir Anitin savršen. Savršen. Da, jeste kamp. Koliki šator, ja? Ovo su neke nadstrešnice napravljene da ispod šator kao namestiš. Ovdje je verovatno bio restoran nekak. U šumi, hladovina, na plaži maltene. Pazi, imaju i dvorišta. Terase kao. Pazi, jel ovaj ovdje prazan? Oni dođu tu, verovatno budu, ko zna koliko. Jao, vidi kako su sredili dvorište. Vidi, imaju i kapicu. Kako je interesantno. Dobar dan. Kako ste? Da malo snimimo. Prelepo je, mi šetali plažom i kažem ja suprugu kamp, kaže on, ma nije. Ma rekao, ajde da vidimo. Baš je lepo. A vi ste u hotelu? Mi smo, da. Da. Baš je lepo, nismo znali da ima. Tamo smješta. Evo, pitali smo, 880 eura košta godišnje i ne morate uopšte da sklanjate ovo. Samo da se, naravno, zaštiti, da zatvorite sve. Ova konstrukcija ostaje, šator vas čeka sve. Vi možete da dođete, da boravite ovde tokom čitave godine, naravno, ali oni ljudi uglavnom budu 4 meseca. Znači, kuća na moru za 880 eura godišnje. Viš ti koliko je to načičkano? Da, ovdje su im toaleti, jel? Tu su toaleti. Ne vidim, pa ko zna koliki je kamp. Vidiš, ovdje ima neka česma. Za sudove, verovatno. Ovdje još nisu stigli.
terasica. Pa šta ti ljudi, na primjer, ko živi u stanu? Znači, šta je ovo, ovaj, ono ga i ono dvorište tamo sređeno, kao malo cveća, kamenčići. Super, dođu ljudi tu, uživaju celo leto. Sigurno ima onda ovde neka pijaca ili neki market, nešto. A je zavisica. Ovo je recepcija, vidiš. Nisam znala da ima kamp u ovom mestu. A naš je hotel sad tamo, je li tako? Ogroman je kamp. Ogroman. Ali nigde ne piše, nigde nema putokaza, nigde nema table neke da je kamp. Nigde ničega nema. Nešto je lepa crkvica. Ne možemo sad da uđemo, a i zatvoreno. Mnogo lepo. Jao, što je lepo. Ovdje ću da dođem jedan kad malo po crnim, ali nema veze, slikam. Još jedan kamp, znači ja ne mogu da verujem. Evo ima supermarket, vidiš. Evo, pogledajte. Prelepo je, stvarno je prelepo. Dobra kamp prikolica i evo pogledajte vi ovo. Kako miriše. Evo ga, naš hotel. Moramo da obiđemo okolo. Mi smo plažom otišli do onog kampa. Slučajno smo krenuli na onu stranu, mislili smo nema ništa, to je kraj, videli smo neke tamo ljude što se sunčaju na onim kamp stolicama i ležaljka, nešta ja znam. Međutim, kad smo prišli, kažem ja, Mići, nemoguće da svi imaju kamp stolice, kamp oprema, mora da ima negde neki kamp. I evo ga, pokazala sam i drugi, pogledajte. Postoji ovaj deo hotela gde ste malo izolovani i imate samo za sebe bazen, pa može i tako ukoliko to volite. Pretpostavljam da tamo naprave, nije pretpostavljam nego ono su baldahini, ja. Samo još nije baš sezona, tako da je ovo poluprazno. Tu su apartmani. Čuješ ptičice? A tamo, kroz onaj prolaz, kad se prođe, nema ništa, jel? Mnogo je lepo. I evo, sada smo izašli na onaj travnati deo. Evo da vam pokažem još ovo ovde. Mi je posebne tako terasice. Na onaj deo koji kada idemo na plažu vidite sa naše desne strane, snimim ga svaki dan. Eto se oni sunčaju, mislim oni, ovi što su tu, posebnim apartmanima. I naravno dođu dole, koliko to žele, koliko ne, odu do mora, okupaju se pa se vrate na svoje ležaljke. Uživaju. Ostalo su to ljudi koji dugo čitave godine rade i koji imaju ono ljudi, buke, svega preko glave i naplate svoj mir. I da se odmore. Nama nije neophodan baš tako.